Evo, vratili smo se u emisiju. Kao što sam već najavila, pridružila nam se gospođa Hajrija Ramadani iz Udruženja za žrtve nasilja. Hajrija, dobro jutro. Dobro jutro, hvala vam puno što ste nas ugostili i uvek nas podržavate kao žrtve. Tako je, uvek. A evo i ko se sada pridružio nama i našem razgovoru, Nadežda Satarić. Malo pre sam bila pogrešila, ali ispravila sam se. Hajrija, ovako. Recite mi, pričali smo generalno o trećem dobu, o staroj populaciji. Kakva je situacija sa nasiljem nad starim ljudima? Da li toga ima puno i zašto se o tome ćuti? Naravno da ima puno, pogotovo i dok sam bila u sigurnoj kući, znam da je bilo starih ljudi i kod nas se javljaju stari ljudi i bila mi je čast stvarno da Nadu, pošto ona stvarno radi sa njima jako dobro, pozovem i uvek se s njom i konstatujemo. Znači, stari ljudi trpe nasilje od strane svoje porodice najviše. Retko ima tu i partnera, ali što se tiče snaje, sinova, ćerki i tako to, to je najviše zbog imovine ili zbog penzije neke. Znači, često su zapostavljeni. Imali smo slučaj gde je bila žena u sigurnoj kući sa mnom lično. Ona je baš od ćerke koja je bila pod narkoticima, bežala, pobegla. I mi stalno računamo neka ubistva koja su ubistva. Ne računamo to ko je umro od stresa. Naprimjer, ta naša koja je koristila te usluge sigurnoj kući, ona je umrla od straha. Jeste, i to su u stvari, kad kažemo, to su žrtve, nažalost. To su žrtve, a stariji ljudi, njih je sramota i njih je strah da kažu i da priznaju, jer prosto oni više ne mogu da veruju, možda da je to njihovo dete, da je to njihova snaja, sin. Da, ona je umrla baš od straha, jer nije smela više da se vrati kući. O njoj su povrede prošle, na primjer, prošla je ruka što je slomljena, ono, sve je prošlo, jako vitalna, jako vesela žena, ali onog momenta kad je dobila informaciju da mora se vrati u kući, ona je dobila neka gušenja, neki pritisak i ona je završila u kliničkom centru i nije se više vratila. Da, to je potpuno u pravu, Hajrija. Mnogo je teško to biti stara osoba i kada nemate srećne okolnosti i nemate stabilnu porodicu. I mnogo je lepo dok starija osoba može da daje mlađima i finansijski da im pomaže i fizički da im pomaže i da čuva unuke i da sprema hranu, da rasprema kuću, da daje novac i da se gotovo ona i ništa i ne pita o penziji da li njoj nešto treba kupiti. Onog momenta kada ona to više ne može ili kada su zahtevi mlađih unuka sve veći, posebno tamo u slučajima gde koriste psihoaktivne supstance, gde mladi odu put alkohola, put droge, njima treba mnogo i neprekidno. Tu se sve potpuno promeni i njima je onda vrlo lako potegnuti i da udari ih svoju baku, da je maltretira, da bi još nešto dobio ili da bi je prisilio da prepiše stan ili neku nekretninu, samo da bi on došao do svoje doze koja mu treba za taj dan. Ne da su u šoku, nego imaju mnoge probleme zašto to ne prijavljuju. Ne da su samo u strahu, ne da ih je samo sramota, nego one ne znaju ni ko bi njih zaštitio. Ne, nisu sigurni da li bi im iko i poverovao da to čine najbliži sa njima. Pa šta će reći komšije, šta će reći selo kada čuju, eto kako je. A onda je strah, šta će da bude, ma naravno, šta će da bude sutra kada i sada odvedu tog počinioca zlodela, nedela, nasilja, kako god. Šta će da bude sutra kad se on vrati? Ona će ostariti ili on, a on mlađi joj treba ipak da je prinese, ko će joj prineti čašu vode. Tako da su to ogromne dileme zašto ćute. Ćute naravno na fizičko nasilje. Na psihičko nasilje one često i ne prepoznaju da je to nekako nasilje. Kada ih maltretiraju, kada ih isključuju, recimo kada ih ne odvedu lekaru na vreme, kada se ona požali, a neko treba da otprati je, da ode do lekara. Kaže, ma ne, neka majko, šta, ićemo drugi put. A možda nemaju ni snage sebi da priznaju u stvari da su se sve neke stvari promenile. Apsolutno. Oni su nemoćni, prosto moramo da povežemo to kao što ste rekli na početku razgovora. Stari ljudi, jednako mala deca, kao neko ko ne može sam da brine o sebi. Samo da kažemo, da. Ja
jako malo vremena, želela bih da pozovemo gledaoce kako mogu da pomognu, kako mogu da se prijave u vaše udruženje ili ako im treba neki savjet da ponovimo zašto ste sve tu. Da, ono zašto bi ja sad pozvala gledaoce i starije, dakle mi se bavimo promocijom aktivnog starenja, jer aktivno starenje, kada na to pozivamo, budite aktivni, nemojte se zatvarati u kuće, izađite, šetajte, nađite sebi društvo, putujte ono koliko možete i kako možete. Dakle, uvek imajte nekoga, nemojte da se osamostaljujete. Mi promovišemo aktivno starenje i na način da raspisujemo svakoj godine i sada je upravo u toku konkurs za najbolji putopis starijih osoba. Mogu da nam pišu putopise svi oni koji imaju 60 i više godina. Bilo putopisa putovanja u inostranstvo po Srbiji, bilo najlepšu žensku putopisnu priču, mušku priču ili pak u stihu putopisnu pesmu. To sve mogu da šalju ako poštom, ako pišu rukom na karo papiru, mogu da šalju na adresu Pariske komune broj 1/12 11070 Novi Beograd, Amiti. Za Amiti, znači zapamtite, eto, Amiti, ako koristi internet na mail adresu mira et ono majmunče, opet Amiti sa y na kraju, srednja crta u.org. Mogu da pogledaju, da ukuca i da naće odmah i Amiti i adresu i uslove konkursa i sve. Do 1. marta je otvoren konkurs. Pozivamo i da pišu, nagrade su i putovanje u Vrnjačku banju i večera sa sebi dragom osobom u svom kraju i poklon, a najbolji putopis se objavljujemo u publikacijama i dobit će autorske primjerke publikacije. A također, znači, mogu da vas pronađu na internetu Amiti. Snaga prijateljstva. Jeste, Amiti sa Y, evo, dragi naši penzioneri. Ako vam nije jasno, Harija, nažalost, jako je malo vremena, a puno je tema. Svakako, hvala vam što ste došli, doći ćete ponovo, pa ćemo razmatrati isto i o aktivnom starenju i, nažalost, o nasilju nad starima. Davat ćemo savete, jer tu smo za naše stare. Hvala vam što ste bili gosti ranog jutra. Hvala i vama. Čuvajte vaše stare, čuvajte vaše roditelje, to je naša poruka. Mi nastavljamo sa ranim jutrom, idemo na vesti, pa se vraćamo u rano jutro.